Spreman sam da se odreknem čerke, da Lilin otac progovorio iskreno o odnosu nje i cara. Nije dobrodošao u kuću. Otac ponižen zbog Dalilinog ponašanja. Otac reality učesnice Dalile Dragojević Huso Mujić govorio je o aktuelnim temama iz Zadruge 5, svojoj čerki i njenom emotivnom partneru, bivšem Dejanu i trenutnom Filipu Caru. Od kad je sve počelo da se dešava, nisam srećan. Ovo je selo, pričaju da je prevarila čovjeka. Od najboljeg je postala najgora. Nisam očekivao da prevari supruga. Nije smela tako. Kaje se za greške i dalje ih pravi. Krenula je sa Dejanom i opet tamo. Nikad neću podržati cara. On je kriminalec. Pljuje je i davi. Gađa limenkom. Car će prvi da je šutne sutra, rekao je Huso. Dejan po nesreći našao ovu, a i ona bila sa carem. Nek ide dečko svojim putem, plašim se da ne napravi nešto sebi. Bio sam i u hitnoj, ja sam plakao kada se on kidao, kada ga nešto guši, meni je njega žao. Nije Dalila to smela da mu uradi, ne na taj način. Bilo je ovdje vremena, mogli smo da se rastavimo. Nećemo više zajedno, ovdje to da uradi, poštenija bi bila. Gledam ga ko moje dete. Kako bih ja proživeo da nije bilo, ne daj Bože, njene krivice? On je moje dete, ja ga tako gledam. Ne kao njena majka, neka je srećan i vesel. U šepku ga mogu dočekati aplauzom, zaslužio je, govorio je Huso. Tako je, ne može Dejan biti oštećen u vezi sa kućom. Car nikad neće doći u ovu kuću, ne može ni ona sa njim. Može sama da dođe u svoju kuću, sa njim nikad u životu. Ako toliko kaže da voli oca, onda treba da ga poštuje. Mogao bi da se odreknem, ja hoću samo pravednost. Ne može ti da gaziš sve, da ponižavaš sve, da bi bila najbolja, ne može, rekao je Huso.